Radovi na izgradnji brze saobraćajnice između Surčina i Novog Beograda privode se kraju. Kako je najavio ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić, 31. marta ona će biti puštena u saobraćaj. Mi ćemo u petak završiti brzu saobraćajnicu Surčin-Novi Beograd. Evo da, upravo se sada stavlja ovaj poslednji sloj asfalta tamo na tih poslednjih 450 metara, tako da ćemo i dobiti brzu vezu između Surčina, Zemuna, Novog Beograda sa autoputem Miloš Veliki. Tu radimo petlju Jakovo, što će omogućiti da 40.000 ljudi koji gravitira tom kraju brže izlaze na Miloš Veliki. Rasteretit ćemo sam autoput Beograd-Šid, zato što će manje, više neće se preko toga autoputa izlaziti na Miloš Veliki. 1. juna ćemo završiti obilaznicu oko Beograda do Bubanj potoka, što znači da više tranzitni saobraćaj neće ići preko Vezele. Za građane Obrenovca put do Novog Beograda preko autoputa Miloš Veliki biće daleko bliži. Neki se sećaju vremena kada nije bilo tako. Rođen sam ovde u Drenu, ali sa 3 godine sam već tamo u Surčinu, neki 65 godina. Neverovatno je ovaj prednost i ja se sećam kad sam bio mali, od 5 sati ujutru iz Rena smo išli pešice do Grabovca, pa za Beograd gore dole stizao sam u 5 sati uveče u Surčin, a sad je za nekih 20 minuta lagane vožnje. To je veliko, to je mnogo značajno, mislim svako povezivanje i brže stići na neko mesto gde smo ranije ko zna kud išli zaobilazno ovo ono, znači veliko primuštvo i veliki dobrobit za našu državu. Izuzetno je značajno i za Obrenovac i za Surčin. To je velika prednost. Sve što se gradi, dobro je. Dužina puta je 7,9 km i na toj trasi se nalaze 4 mosta i 2 nadvožnjaka. Deonica će imati po 3 trake u svakom smeru, razdelni pojas, pešačke i biciklističku stazu. Projektovana je za brzinu od 80 km na sat.